Maja Marinković i Stanislav Krofak odgovarali su na pitanja voditelja Darka Tanasijevića o prijateljstvima. Navedi pet različitih osobina koje imaju drugi učesnici, a koje po tebi treba da ima idealan prijatelj, pročitao je Darko Tanasijević. Kodeksi, stav kao moj dečko što se tiče moje omiljene osobe Marka Đedovića, ja kod Marka volim što je direktan, šta god da mu kažem, rekla je Maja. Kada je tebe prijatelj najviše povrijedio, pitao je Darko. Ja o svojoj intimi ne pričam nikome, ne poveravam se nikome. Ja imam mog Makija, frizera i Maju iz Švedske, rekla je Maja. Da li veruješ u muško-ženska prijateljstva, pitao je Darko. Imam, da, vidi, to može da bude mač sa dve oštrice, rekla je Marinkovićeva. Zbog kog tvog postupka u prijateljstvu se najviše kaješ, pitao je Darko. Naravno da sam uradila, svi smo najbolji, da kažem da sam bezgrešna, smešna priča, bezgrešni ljudi ne postoje, kada ti neko radi o glavi i iza leđa. Pored ovakvih prijatelja, neprijatelj mi ne treba, rekla je Marinkovićeva. Da li biste rekli prijatelju nešto što bi ga povredilo? Ako jeste, ispričajte, pročitao je Darko sljedeće pitanje. Da, ja svima kažem sve što mislim. Ja sam prijatelju rekao sve što sam imao. Nije mu bilo pravo, ali kasnije je vidio da sam bio pravo, rekao je Krofak. Navedi pet različitih osobina koje imaju drugi učesnici, a koje po tebi treba da ima idealan prijatelj, pročitao je Darko Tanasijević. Ovo što sam ovdje video, ja nikada video nisam za dva mjeseca. Meni je ovo najsličnije vrtiću, rekao je Stanislav. Kada je tebe prijatelj najviše povrijedio, pitao je Darko. Slavio sam rođendan, on se nije pojavio na mom rođendanu jer je video da je neko koga on ne voli. To sam mu zamerio i više nikada to nije bilo to, rekao je Krofak.